jedan kuriozitet, da je mene Stambolić, kojim sam se ja družio, koje će Milošević likvidirat navodno, kad je čuo da idem u Prištinu, zove me i kad je Čiro, idi u Prištinu i sve napravi da ih spasiš, da nama malo lakše bude s njima da ovaj... A ja sam imao stalne čuvare što mi je Priština osigurala da me ne bi Srbi ili nešto. A vidiš, on sa ove strane moli mene da im pomognem, jer je mudar političar, ko veli neka se malo daju oduška tu.